Koliko se radi? Kod. Tako je, tri puta. Mnogo nam je drago. I meni. Verujte mi, meni je drago. Popravit ćemo i to. Sad ću da vam krenimo reći, nisu mnogo pričati. Ne, nemojte da vam poslata. Bio sam dečan i došao mi je godine na lekciju. Mi smo njega tamo dočekali. Produžuje tamo. Odvojio intervencije, verovatno je odreku Savinu. Pa imao samo za veliku hrušku. Moje sada odredenje. E, molim vas, zamolit ću samo medije. Znači, samo moja ekipa. Tako je, pošto se ide na odredenje. Ovdje negdje je to.